Znači, projekat je započet 1994. godine. Mi smo ga praktično revitalizovali pre 3,5 godine i završavamo ga u mandatu, da kažem, ove vlade i ovog menadžmenta i drago mi je da ne samo Bumbar, već i Lasta i neki drugi projekti koji su započeti pre, da kažem, više decenija, mi upravo završavamo, jer je očigledno u međuvremenu nije postala energija i znanje da se taj poslovi završi.